Dobroveče, poštovani gledalci, počinje TV Slagalica. Kod nas u studiju novi par koji je spreman da se izbori za svoje mesto u drugoj rundi ovog ciklusa TV Slagalice. Na plavoj poziciji, da kažemo, mlađi takmičar, Mihaj Kurunc iz Beograda, student defektologije. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Odlično. Odlično, spremni za TV Slagalicu? Uvek. Uvek. Koja vam je omiljena igra? Pa, mogu bi reći, možda ko zna zna. Ko zna zna, dobro. Ima do toga da se igra. Ove ostale? Pa, kako koje. Kako koje? Zavisi od trenutka. Dobro, znači nekih 15 minuta da sačekamo da stignemo do ko zna zna, a onda idemo na poene. Pa, otprilike, da. Ako je to taktika, onda je naš crveni takmičar večeras, Dejan Komar, svestan šta ga čeka. Dobroveče. Sanitarni tehničar u Zavodu za sport. Da, tačno. I da kažem jedna zanimljivost, da kada je Miha imao godinu dana, vi ste učestvovali krajem prošlog veka u TV Slagalici. Kako je bilo tada? Pa tada sam imao sreće, mogu da kažem, uspio sam da stignem do polufinala, čime sam zadovoljan. Kako će biti sada, vidjet ćemo, ali... Sad, posle 20 godina? Da. Vidjet ćemo šta će biti večeras. Dobro, vama omiljena igra, ko zna zna isto ili... Također, ko zna da, može se isto, dobro, ali moramo da odigramo ovih pet pre toga i zato odmah krećemo sa prvom, a to je Slagalica. Miha će večeras prvi birati slova, izvolite. Stop, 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 stop. Slova u prvom delu igre su. Stop, stop, L, T, O, S, A. Stop, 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 stop. Š, L, A, G, S, O, V. Vreme. Isteklo nam je vreme. Mihaj, koja je vaša reč i koliko slova? Glasovna, 8 slova. 8. Vaša? 4 slova, čaša. 4. Nažalost, Mihaj, nemate u ponudi slovo N. Prihvatamo čašu. Eto, imali ste sreće, Dejane, 4 poena za vas. A naša reč ima 11 slova, slovo slagač. Hoće li biti sad više poena? Da vidimo. Izvalite. Stop. Stop. Slova su? Stop. A, C, Z? Stop. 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 A, I, G. Stop. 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 O, A, N. Stop. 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 Nje, A, L, vreme. Koliko slova ovaj put imate, Dejane? 10. Odlično. 8. 8 ima Mihaj. Da čujemo reč, Dejane. Zagolicana. Možete da ponovite, molim se? Zagolicana. Zagolicana. Koje je vaše bilo, Mihaj? Izlaganje. 10 poena za vas, Dejane. Lepo, a naša reč ima 11 slova za lagaonice. Stigli smo do druge igre, moj broj. Miha će prvi birati i zadati broj. Izvolite. Stop, stop,
Stop. Odlično, 186. Stop, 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 stop. Koristimo 4, 9, 8, 8, 20. Stop. I 50, vreme. Mihaj, koji broj prijavljate? Prijavit ću tačan broj. Dene, vi? 187. Mihaj, izvolite. 20 puta 9 plus otvorena prva zagrada, 8 minus otvorena druga zagrada, 8 podeljeno sa 4, zatvorena prva, zatvorena druga zagrada. Da vidimo. Odlično, 10 prvih poena za vas. Lepo, Mihaje, a kompjuter kaže ovako 50 plus 8 puta u zagradi 8 plus 9. Može i tako. Dene, vi sad birate broj da vidimo koji će biti. Stop. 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 Odlično, 54. Stop. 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 Koristimo 9, 8, 1, 7. Stop. 20. Stop. I 25. Vreme. Mihaj, možemo da prekidemo? Možemo, možemo, da. Možemo. Izvolite, Dene. 9 puta otvorena zagrada, 7 minus 1, zatvorena zagrada. To je to, 10 poena za vas, a kompjuter kaže ovako 25 plus 20 plus 9. Imamo spremnih po 7 koraka za naše takmičare, naravno i 2 skrivena pojma. Slušamo prvi korak od 7 za Mihaja. Ima veze sa sportskim timom? Trener možda? Ne. Možda duh? Nije. I sa životom? Zdravlje možda? Nije. Den? Priča? Ne. Glavni je lik jednog crtenog filma. Dalje, ne znam. Da probate vi, Dene. Dalje. Četvrti korak, na Kipru postoji zelena. Ne znam, ne znam. Oaza. Nije. Može biti tanka. Nije mi jasno, ne znam. A vama, Dene? Možda linija. Jeste, linija. 9 poena za Dene. Evo, poslednje 2 koraka. Ima veze s gradskim prevozom. Poslednji korak je može biti i meridijan ili paralela, linija. Pojam, a dobili smo prva 4 koraka, linija u timu, linija života na dlanu. Italijanski crtani film La Linea, to bi možda Dene mogu da se seti. I zelena linija razdvaja grčki i turski deo Kipra. Da se seti crtanog filma, zato što je Miha bio... Mnogo mali. Da, osjećam se. Evo što imamo za vas. Prvi korak glasi ovako. Naslov je romana Charlotte Bronte. Orkanski visovi. Sjavite prvo. Nije Orkanski visovi. Dalje. Ima svoju koloniju. Robovi. Ponovite. Robovi. Ne, Mihaj. Dalje. Nadimak je Alena Prosta. A vi, Miha? Ne znam. Poneki je emeritus. Ne znam. Ne, ne. Okultis je pratilac velikog Bleka.
profesor. Profesor, tako je, 12 poena za vas, Dejane. Poslednje dva koraka su može biti vanredan i redovan. Poslednji korak je Baltazar je bio vrlo popularan, a dobijemo samo drugi korak, profesorska kolonija u Beogradu. Potrebna nam je dobitna kombinacija znakova naše četvrte igre Skočko. Miha, evo još dve igre i ko zna znaće, ne brinite, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Tri pogođene, jedan na mesto. Skočko, tref, tref, pik. Dva, nisu na mesto. Tref, skočko, skočko, herc. Tri na mesto. Tref, skočko, skočko, kar. Tref, skočko, skočko, zvezda. Da, dobitno. Jeste, odlično. 10 poena za vas. Dejane, dočujemo vašu prvu kombinaciju. Tri trefa i pik. Dva na mesto. Dva trefa, dva herca. Juju, svaka čast. Ja ne znam koliko je ovo poena, nije se davno desilo. Odlično. Naša peta igra pre igre ko zna zna su spojnice. Da vidimo, da pitamo Mihaja u stvari, da li volite Italiju? Volim. Ili poznajete? Pa onako, ne baš najbolje. Kao i svi, verovatno. Pa. Dobro, ali da probamo u spojnicama. Za vas imamo italijanske regije i njihove glavne gradove. Piemont. Napolj možda. Umbrija. Kaljer. Sicilija. Palermo. Molise. Cagliari. Naći ćemo Cagliari. Lombardija. Firenze. Apulija. Napoli. Toskana. Firenze. Campania ili Campania. Napoli. Sardinije. Cagliari. I Lazio. Rim. Dobro, izvukli smo se pet poena i pet je ostalo za Dejana. Piemont. Torino. Umbrija. Perugia. Molise. Campobasso. Lombardija. Milano. Odlično, i Apulija. Bari. Odlično. 5-5, podelili smo ovih 10 poena, a da vidimo da li ćemo ih podeliti u drugom delu igre, u drugom delu spojnice. Za vas imamo zalive i mora u kojima se nalaze. Suetski zaliv. Crveno more. Botnijski zaliv. Baltičko. Tonkinski. Južno-kinesko. Korinski. Egejsko. Kvarnerski. Jadransko. Venecuelanski. Karibsko more. Dženovski. Ligursko more. Solonski zaliv. Egejsko more. Lepo, Naplski zaliv. Tirensko. Odlično, Dvinski zaliv. Belo more. Jedan poen za Mihaja, izvolite. Jonsko more. Odlično. I evo je dugo željena i čekana igra naših takmičara. Ko zna zna, krećemo odmah sa prvim pitanjem. Koji vladar je početkom 19. veka ukinuo Dubrovačku republiku nakon 450 godina njenog postojanja? Napoleon Bonaparte. Fučetina skala se koristi za rangiranje intenziteta tornada, ljutine paprike ili tvrdoće minerala. Dene? Intenziteta tornada. Tako je. U koju godinu je smeštena prva svemirska odiseja, nastala iz pera Artura Clarka, koju je Kubrick pretvorio u film? Dene, bio brži? 2001. Tako je. Koja britanska pevačica se proslavila kao deo dvojca Eurythmics? Dene? Annie Lennox. Tako je, idemo na peto pitanje. Kako se prezivaju Dmitri, Ivan i Aljoša, verovatno najpoznatije braća ruske literature? Kako, Dene? Karamazov. Tako je. Na šesto pitanje.
Okulus je latinski naziv za koji deo ljudskog tela. Ono je brže bio DNA. Oko. Tako je. Stigli smo do sedmog pitanja. Duala je najveći, a Yaounde glavni grad koje države? Dene? Kamerun. Tako je. Malajalam i Kanada su neki od regionalno zvaničnih jezika koje države? Indije. Ko je glumio Rodoljuba Petrovića Rođu u remake-u TV serije Pozorište u kući iz 2007. godine? Ko Dene? Dragan Bilogrović. Tako je, poslednje pitanje za večeras. Je? Koja rumunska gimnastičarka je dobila prvu čistu desetku u istoriji olimpijskih igara? Mihaje? Nađa Komaneci. Tako je. Prvi susret završavamo asocijacijama. Mihaje, da li ste spremni? Da. Niste bili brži od Dejana, ali to ćemo ispraviti sutra u ovoj igri, ko zna zna. A otvarate prvo polje koje? A1. A1. Luj 14. Francuska. Ne. A2. Zvezda. Kolona Sunce. Tako je. Konačno rešenje... Zrak. Nije. Mihaj, otvorite. B2. Karmin. Konačno krema možda. Nije. B1. Pune. Kolona B-usne. Tako je. Konačno rešenje... Dalje. Mihaj? B4. Prašina. Pesak možda, ne? Ne. V3. Suza. Kolona V-oko. Oči, priznaću. Konačno možda. Naočare. Ne. G4. Livada. G-trava. Tako je, konačno. Dalje. Dene? Dalje. Dalje. Odustajte, Mihaj. Dalje, dalje. Dalje. Dene i vi, da ćutimo onda do kraja. Da. Dobro. Evo, uskoro će nam isteći vreme. I konačno rešenje je sjaj. Da objasnimo kolone. Luj 14. imao nadimak Kralj Sunce. Kolona B, usne MVS su inspirisale Salvadora Dalija za dizajn sofe. Kolona V, izraz bacati prašinu u oči. I kolona G, plava trava, bluegrass i muzički žanr. A konačno rešenje, sunčev sjaj. Sjaj za usne, jasno je da niste mogli da setite. Sjaj za oči i u očima. I film Elije Kazana, Dene, sjaj u travi, zaboravili ste. Da. I sad vi prvi otvarate polje u drugoj asocijaciji. A3. A3. Servis. Kolona tenis. Ne. A1. Pijaca. Dalje. Dene. A2. Oglasi. Kolona auto. Tako je. Dalje. Mihaj. G4. Hleb. G-kor. Ne. G-3. Okupavanje. Kolona G-kukuruz. Nije. G-2. Zemlja. Crni G. Nije. G-1. Alatka. Kolona G-motika. Tako je. Dalje. Mihaj? V-4. Kći? Kralj V. Nije. V3. Bela lađa. Kolona kapetan. Tako je. Dalje. B3. Vaga. Dalje. B1. Kecelja. Kolona B kuhinja. Nije. B4. Radnje. Dalje. B2. Nož. Dalje.
Vi, Miha, Luna B, možda konačno Dejane? Ne znam. Ne znate. Miha, je vi još jedno? Ne. Odustajete. Dobro, Kuka je rešenje ove druge asocijacije, rešenje kolone B, Mesar. Dobisimo kolonu V i G, Puškinova knjiga Kapetanova kći. Kolona G, izraz nema hleba bez motike i konačno rešenje, auto Kuka za Vuču, Mesarska Kuka, Kapetan Kuka, izraz Kuka i motika. Rezultat posle prvog susreta izgleda ovako. 176 poena osvojio je Dejan za sada, Miha je osvojio 42. Dejane, odlični ste bili, zadovoljni? Da, pa možem se reći da sam dobro počeo, a posle je bilo lakše. Posle je bilo lakše ili loše? Lakše. Lakše vam je bilo. Ali ovo je i tekako dostižno, tako da ništa još nije gotovo. Naravno da je dostižno, ja ne sumnjam, a sme se Miha, sad ćemo da ga pitamo. Želim mnogo sreće sutra ako vam treba, znanje imate dovoljno. Miha, zašto vam je smiješno da je lako dostižno? Pa nije baš realno, ali pokušat ćemo, daću sve sve. A dobro, u koznom znaku budete brži, danas je Dejan bio brži. Da, naravno, može. Nije vam nikako uspevalo da se javite prvi, ali evo, zamenit ćete sutra poziciju, pa možda tamo mi ješ brže, što bi rekli. Možda malo više sreće. Možete da proverite to. Ja vam želim mnogo sreće i nadam se da ćete sutra pružiti otpor i ovih prvih pet igara koje vam se i ne dopadaju mnogo do koznog zna, iako koznog zna donosi najviše poena, ali morate biti brži sutra. Hvala. I zato vam zakazujemo sastanak sutra na isto mesto, naravno u isto vreme. Još jedna TV slagalica i drugi susret naših takmičara, pa da saznamo ko će to proći u drugu rundu ovog ciklusa TV slagalice. Vi naravno ostanite uz programa RTS-a. Ja vam želim prijatno večer. Vidimo se sutra. Doviđenja.